Здраво си, Руми, Мадзела и Надя! Добродошли на нашу нову најаву за нови видео! Сутрашни видео је стварно јако занимљив и обе ће бити један giveaway који се вама прошли пут баш свидео. Чи маскицама! И... Тено! Нове маскице! Ости ова маскице за мој телефон. Тако да, My Case и ми правимо један giveaway само за вас. То је увек добро као неки поклон. Можете бирати разне motive. Nadamo se da ćemo se svidjeti i vidimo se sutra. Ćao!